U narednim minutima gledamo intervju sa bandom Zosud. Oni su odgovorili na nekoliko pitanja. Pa da počnemo. Pozdrav, momci, kako je? Vruće danas, ali... Izašli malo. U januaru je objavljeno da Zosud prerasta u full member band. Kako je došlo do toga? Došlo je do toga kako jednostavno sam osjetio hemiju sa BV, Inomatanas i NAV. I jednostavno Zosud je postalo jedno veće ime. I samim tim su odgovornosti postale veće i da ja više nisam mogao sve kontrolisati kao što sam mogao kontrolišati dok je to bio one man band. I smatram da smo zajedno jači i da naši planovi koje trenutno mi znamo da obećavaju. Prosto zadovoljan sam. Mi, BV, NAV, skoro NAV, Duše i ja smo ušli u priču zapravo kao session live članovi, međutim, posle nekog vremena shvatili smo da između nas postoji određena hemija. Mogu bi se čak definisati kao jedna vrsta magije, nakon čega smo shvatili da mnogo možemo dalje raspeti i koliko sarađujemo i u tom trenutku je baš bio pogodak utvoreno pitanje da li bismo želeli da oformimo kao band. Tako da sad nadalje smatramo da ćete vidjeti iz osnovu kako nismo bili sad. Da li to podrazumeva nov pristup muzici i ideologiji? Da, to definitivno podrazumeva nov pristup, što u tekstovima, to i u muzici. Zajedno smo došli do neke nove inspiracije koja nije kao što je bilo na prva dva albuma, ali o tome želim više pričati kad album izađe. Mislim, zato što mislim da smatram da će to fanovi sami otkriti na trećem albumu, ne bih volio da pričam o tome dalje, jer mislim da je sama magija do toga kad čovjek jednostavno dođe do tih odgovora kroz muziku. Apsolutno, neminovno je kada imate nove članove u priči da će doći do određenih promjena. Što se tiče muzički i tekstualno, da, naravno, ali kao što smo već spomenuli, mislimo da će to biti pogodak. Da. Trenutno promovišete novi album pod nazivom U transe nepoznati siluetama. Kako ste zadovoljni feedbackom? Ja sam jako zadovoljan feedbackom što se tiče iz inostranstva, ali što se tiče feedbacka iz ove naše zemlje Srbije, nisam zadovoljan što ne postoji, ne mogu ni komentarisati jer ga nema. To jeste, postoje neke individue koje su bile uz nas kad je on izašao i koji su nas podržali, te osobe znaju ko su, ali smatram da za album, što je jedna jako konkretna stvar, smatram, očekivao sam mnogo više iz ove zemlje, ali nije ga bilo nikakvog. Ali jako sam iznenađen što je feedback iz inostranstva bio vrlo jak. I još uvijek postoji i evo, treba da taj album izađe i na kaseti i na vinilu sad u toku ove godine, nadamo se. I samim tim, znači ono što sam rekao, znači on još postoji feedback i ja sam zadovoljan, nemam nikakvu zamjerku da dodam nešto slično s time. Činjenica je da definitivno iz inostranstva, kao i većina naših bendova, uvek bolji feedback dobijaju od stranaca nego od domaće publike. Ali to je oduvek bilo tako da mislim više... Oduvek ono, pa mislim... Suvišno je trošiti vazduh, bilo šta reći na upravo si, jer stvarno jeste oduvek bio takav, jer ono, meni je fantastično, fascinantno u stvari da kažem, zato što niko nije najavio album ovde u ovoj zemlji da nam izlazi sem Arena Fanzine. Da je izuzetno loša promocija od strane naših fanzina. Jer ja sam očekivao da se neki probude, međutim ne, a kad sam vidio da iz Amerike objavljivaju da će nam izaći album Francuzi, Austrijanci i svih delova s planete Zemlje, ja sam bio totalno iznenađen. Da ovdje niko ne može ni najavu, jer prosto ovdje sujeta je nešto nevjerovatno. Nevjerovatno, užas, ali zabole nas. Radimo, ovo je naša priča, mislim, do skoro je bila isključivo utvorena priča, ovo je danas sada neka naša priča. Vi stvarno zabole, ali bukvalno zabole nas. Ko hoće nas podržiti, dobrodošao, ko neće. To kaže Inomatanas, to radimo zbog nas. Ne zbog nekog tamo, ali opet čim delimo to
Znači samim tim očekujemo neki feedback. E sad on kakav je, to sve zavisi, znači ono, i od nas, ali opet i od fanova. Ali ja sam opet kažem zadovoljan što se tiče feedback iz inostranstva, što meni u suštini on je jako bitan, ali sam se nadao i ovde, a međutim nije. Prodaja je u Prodaja nam nerealno, da, znači diskovi, ja viđam ljude nose pečeve u Austriji, ja sam bio totalno ne znam, osjećao sam skoro da sam postigao nešto, mislim, neki cilj svoj, kad sam napravio Zlosut, znači prvog dana, ja sam jako zadovoljan, znači nemam ništa, no regret. Mali povratak na početak priče Zlosuta. Kako je došlo do stvaranja? Došlo do stvaranja jer ja sam bio pre toga u nekoliko bendova. Međutim, ja se sa tim osobama nisam baš najviše slagao i moje kreacije se njima nisu dopadale i samim tim ja sam hteo te kreacije da oživim, znači da one postoje u bilo kakvom formatu, a ne da mi ostanu u glavi samo. Znači ja sam imao potrebu za kreacijom. I onda jednostavno nisam znao ljude tad i ja sam smatrao da sam bio komplikovan osoba za rad i zato mi je došlo na pamet da napravim one man band, a to je Zlosut. I to je bio početak 2010. negde u april mesecu sam ja to dao start, ali od tada sve kako išlo dobrim topom. Realno, mislim, gledano, jedini band koji mi pada na pamet apropo Zlosuta je recimo isto Infest, koji su krenuli momci i probijali su da biste danas imali band koji svira svuda po Evropi, što je, kažem, Utvara je krenuo tu jednu priču koja, da li ljudi vole taj band, ne vole, činjenica da je za respekt. Ja lično za Zlosut znam, a malte ne od samog početka, to više 2011. je zvanično kad je izašao demo Abyss of Eternal Deception, ali start same ideje, to kad sam ja bio u kući, kad sam bio izbačen iz par bendova, da se vratim baš u to vreme, i kad sam ja jednostavno rekao hoću da radim nešto, ali sa kim, nisam znao s kim, i onda sam rekao ko može biti moj najbolji prijatelj ako ne ja samom sebi, i tad je došla ideja Zlosut, ali kako Zlosut tadašnji i sadašnji, to je znači nebo i zemlja i ali da, čini se, pa ne. I smatram da jako sam ponosan i zadovoljan dokle sam dogurao, a smatram da nam se tek sad neki putevi, neke kapije otvaraju. Apsolutno, a tek sad imamo šta da ponudimo i jedva čekam da dođe do tog trenutka, jer mislim da smo sad rekao sam već, mnogo smo jači zajedno i to je to. Da. Kako je vaše mišljenje o metal sceni u Srbiji? To bi te pustio da kažeš koju reč, mislim ja nemam šta reći, ali... Da, šta reći, prvo metal scena u Srbiji, pa metal scena u Srbiji kao scena teško može se kaže da postoji, ali postoji entuzijasti koji stvarno žele nešto da urade. Mislim, vi kad pogledate da činjenica što je Utvara spomenuo već da postoji dosta te neke zajedljivosti između ljudi, ali eto, radi se, u suštini imate bendove koji su, eto, recimo, primjer radi Alito, koji momci se probijaju sasvim fino. Zatim imate, sad već možemo reći, i kultni bend, ne samo u Srbiji, nego u Evropi, Stone. Legendarni bend. Da, koji već, mislim, koji momci volili ih, ne volili ih, mislim, ne možete da osporite činjenicu. Ja dok još nisam imao Zlosut, ja sam taj bend poznavao i uvek su mi bili, da kažem, u neku ruku idoli, Naravno, mislim, to ne može da se krije, mislim, vidi se koliko je suštine članova benda uloženo u to. Zatim imamo, evo, recimo, evo, Ophidian Coil je nov band koji mislim da imaju izuzetno dobru perspektivu. Naš prijatelj. Svargren isto, mislim, oni su... To su svi naši prijatelji u suštini, to su individue koji jednostavno rade kao mi. I smatram da bendovi ovde nisu problem. Promoteri koji postoje takođe su sasvim u redu, mislim, nema ih puno, ali postoje i ti ljudi koji rade svirke, svaka im čast. Ja do sad nisam radio s nekom osobom sa kojom sam se zakačio nešto, ali
fanovi jesu problem. Da. Ima, naravno, postoje, znači, ta grupa fanova koja će podržati, doći na svirke, ali to su uvijek isti ljudi i hvalim, samo bih dodao da jednostavno postoji drugi kalibar fanova koji bih pre protošio ono, mislim, para, znamo da je ovdje situacija s parama teška, ali ono para što imaju, oni će to dati na piće i na koje kakve žurke u nekim klubovima, a neće podržati jedan band koji ovdje pokušava nešto da postigne. Treba potrošiti metak na takve ljude nego bilo što pričati o njima. Činjenica da mi imamo ovdje danas jednu situaciju generacije YouTube metalaca koji sede kući. To je u svetu, ja mislim, ali opet ovdje je izraženija je ovdje. Ali problem je u svetu što ljudi dođu baš na svirku, a vama ovdje dođu na svirku, dolaze ljudi i onda kao ja nemam za kartu, ali zato imam da popijem gajbu piva ispred. Šta reći za takve ljudi? Mislim, nebitno. Scena u Srbiji, fanovi u Srbiji, podrška za sve naše prijatelje koji iz drugih bendova i Izdvojio bih neke fanove koji su nam uvijek bili prisutni na svirkama i njima skidam kapu i hvala im i još uvijek su tu pored nas. Oni znaju koji su, uvijek su dobrodošli za sve. Ali činjenica, također bih dodao da, ja tu nemam šta kriti, ali da mi jedan CD prodali u ovoj zemlji nismo, a da sam uspeo ali da vidim u inostranstvu da jednostavno ljudi se i šalju mailove i traže od nas, znači, na moju kreaciju, pošto taj drugi album, ja sam ga i osmislio, ali da ovdje jednostavno nemam nikome prodati CD, pošto toliko je malo ljudi da se mi svi znamo kako je prodati CD mojim prijateljima i ljudi koji me prate, tako da u suštini ovdje, kao što si rekao, faktički scena ne postoji, ali opet postoje entuzijasti i ja se nadam da se, ja mislim da se ipak nešto budi, osjećam nešto da nešto se menja, ali to opet menja se u suštini. Reći ću ono što mnogi misle iz bendova koji nas okružuju, a to je da postoji recimo nekih 20 do 30 ljudi u Srbiji koji nešto radi po pitanju muzike. Postoji možda recimo duplo više fanova koji su stvarno tu da podrže, sve ostalo, ne, mislim, kad imate svirke nekih... Ja mislim da o tom pitanju možete pričati još dobrih 2 sata, ali i ne mislim da ne treba trošiti vremena na to, imamo mi... Kažem, samo hvala ljudima koji su stvarno bili tu, evo recimo, koliko dugo da se sviramo zajedno već, koje stvarno viđamo u prvim redovima, koji su... Ja te ljude viđam u prve redove, znači kao nema dosta nešto, znaš šta, puno sviraka, ali su od te prvih svirke bili s nama, ja znam ljudi... Ko su i dobrodošli. Meni je isto smešno, smešno što neki iz drugih zemalja su došli da nas gledaju u Srbiji, a neki nisu mogli da dođu da nas gledaju koji su iz istog grada. Znači. I to recimo, ako mi neko kaže da je to petak večer, subota večer, ne može da se nađe vremena, ili recimo koliko, 300 dinara. Pa mislim, ovdje su karte uvijek bilo kažemo, normalne cene. Smiješno. Mislim, jedino... Nemoj popiti 2 piva, popiji jedno pivo, ali dođe do ovaj benda. Ali nema veze, nećemo o tome, kažem, to su priče koje su... Dakle, može se sad tu stvarno možemo raspričati svi. Žalost. Ali opet rekli smo malo pre da je najbitnije eto ta naša ideja koju mi guramo i mi radimo zbog nas. Delimo opet sa ljudima, ali to radimo prvenstveno zbog sebe i ja to mi je najbitnije i to je ono što mene gura, što mi daje vetar u leđa. Apsolutno. Odakle dobijete inspiraciju? Inspiraciju, pre svega, umetnik, kao umetnik. Ne može se smatrati umetnikom ako je stereotipan i ako gleda samo ovo što je ispred njega. Ja sebe nisam samo kritičan, ali ne smatram sebe sad nekim umetnikom tolikim kao što su neki moji idoli. Ali smatram da sam postigao nešto i da moja inspiraciju koju sam dobio od tih, znači od pisaca, od muzičara, mislim, to je tolika mislim, to možemo stvarno isto raspričati puno, ali muzika mi je glavna stvar, i ja stvarno nisam samo u black metalu, već i u drugim muzikama. Ja mogu provesti veče uz Dead Can Dance, mogu slušati klasičnu muziku, volim kompozitore poput Erik Satija, Filip Glasa, pisci su mi isto jako bitni, volim francusku literaturu, poezija mi je jako bitna, Baudelaire, Milan Rakić, Sijan Pandurović, Verlaine također. Također sam i veliki fan stripova i to mi isto daje inspiraciju, pošto ja smatram, kao što rekao Alan Moore, da je umetnost magija i koga zanima
zbog čega je to rekao, možda nađe, mislim kako ima internet i da to možda ono malo pretražiti i naći će u suštini Ma ne. odgovor, ali meni inspiracija jednostavno su, naravno Iron Maiden, da nema Iron Maidena, ne bih sad sedeo ovde i pričao ono. Zadnji album, brate, Da. Mogu samo da dodam. Naravno, Ja se nadam da ljudi ne smatraju da smo mi konji, jer obično konje kada vežete na uzde, oni imaju ovako da mogu da gledaju, tako da svaka osoba koja sebe smatra umetnikom po bilo kom pitanju, da li to muzički, likovni, mora da bude svestran. Tako da za inspiraciju je teško, da li je to okultizam, da li je to klasika, da li je to dosta horor priča, da su stripovi, što se ti... Da, mislim, ono jako bitno isto, Apsolutno, mislim, sve što može da vas... Realno, obojte smo fanovi... Sve što budi maštu je naša inspiracija, a to nije samo jedna stvar. Mislim, na kraju krajeva pričamo o tome da, kad pogledamo, evo recimo Norvešku, ranijih godina, mislim, oni su krenuli svi sa fantazijama o Tolkienu, tako da, mislim, i danas ima bendove koji su kultni bendovi u... Mislim, ja nisam još nikad posvetio pesmu Tolkienu, ali bih volao jednog dana, nadam se. Naravno, zavisi kako šta inspiriše, tako da... Da. Ali činjenica, naravno, tama, smrt i sve neke stvari koje mogu da nas... Koje bude pitanje u glavi, koje se ne, jednostavno, koje se ne... Normalna osoba koja jednostavno ne misli o tome svaki dan, već kad uz jednu pesmu probudi ta pitanja i čak dobije možda koji odgovor o tome. Ja smatram da je to inspirativno. Horor filmovi. Naravno, horor filmovi, pa ne samo horor filmovi, već generalno više filmova ili više žanrova. Ali ja jednostavno inspiraciju izvlačim iz svega ono što mi prija. Tama i sve zlo i smrt koju mi generalno nalazimo za sebi veoma ličnu dragu, da tako kažemo, se nalazi svuda oko nas. Samo je poenta gde ćete pogledati. Koji su planovi za budućnost? Planovi za budućnost, naravno, znači, to je zanimljivo pitanje, jer mnogo toga nam je sad na dasci, što bih rekao, znači, treći album koji sad uveliko radimo, pored trećeg albuma, znači, trebalo bi, nadam se, krajem godine izaći iz Srbije, odsvirati nekoliko koncerata, to nam je sad su nam glavni ciljevi, a pored toga postoje još malih milion stvarčica koje će da nam ispune vreme i ovu godinu, a čak i naredne godine, tako da jednostavno, ali kažem sad treći album i naravno promocija aktualnog albuma u transu sa nepoznatim siluetama, to je sad glavna stvar. Krenuli smo da radimo na sledećem albumu, što je, da kažem, jako bitno da budemo sa fanovima. Detalje nećemo otkrivati. Ali će biti u skorije vreme, će biti novosti. Mislim, svako ko nas prati, mislim, doći će od tih informacija. Da, kome je stalo, lako će doći od tih informacija. Kažem, budućnost je neizvesna, vidjet ćemo, što je Utvara rekao, plan je da sviramo van granice naše zemlje, što više, vidjet ćemo na par mesta, ali to će, kažem, biti objavljeno. Osim toga, kažem, to što se radi novi album i, kažem, da, promocija. Jeste, to promocija i taj treći album koji već uveliko radimo i prosto inspiracija sa svih strana nas obudima. Ja sam možda čak nekad i previše inspiracije, definitivno, da. Što ja to znam, napad inspiracije kad dovojem da bi jednostavno sve to odmah, ali sve što je dobro se čeka i smatram da kroz godinu i po dana će moći da se to i čuje, nadam se. Apsolutno, da. Poruka za fanove? Pa fanovima iz celog sveta, a i iz Srbije koje imamo, veliko vam hvala što nas pratite i budite uz nas, jer ako verujete u našu priču i to je ono što bih rekao. Mislim da ne treba sad tu nešto previše dodavati, ali sve biti zahvalan tim ljudima. Već smo rekli, da, u suštini već smo spomenuli to, tako da... Apsolutno, tako da, ali poruka bi bila sve ono što ste mislili da možete očekivati uz Osluta, nemate pojma, tek čekam kako to. Tako da, to je neka, ko je nas podržao, kažem to. To je to, hvala puno. Da, hvala svima i to je to, pozdrav.